I zašto te jure? Ja sam poglavica lenjogus. Jure me jer nisam sredila sobu. Brzo, uzmi moje pero. Hauk. I tako je Lola obišla svet i vratila se tačno tamo odakle je pošla. U Srednju Ameriku. Samo ovoga puta njeno znanje nije bilo srednje. Vidim da si se vratila. Da vidimo da li si skupila dovoljno znanja da zaslužiš svoju slobodu. Evo, Južna Amerika, Afrika, Australija, Azija, Evropa, Antarktik i Severna Amerika. Ali nije Lola naučila samo kontinent. Naučila je nešto mnogo važnije. Da učenje može biti igra, jer se ona u snu igrala. Ako je to uopšte bio samo san.